Ođe, ja njega volim, meni nije potrebna nikakva priča i niko u realitiju. Znači, ja sam u tom realitiju najbolja kad sam sama i ostalo. Znači, sa moje strane je čista ljubav i emocija i eto, opet sam poslušala svoje srce. Ja bih volila zaista i verujem da je tako i sa njegove strane. Inače, vreme je najbolji pokazitelj svega. Ja bih najviše Dušice volila i gospođa Don uđe u realitiju da zaradi novac, da izađe iz realitija i da vidim kakav će onda biti. Da li će se uzvezditi, da li će kao u Beogradu provoditi vreme kao 80%, 90% za drugara, ili će reći Miljana, ja želim sa tobom ozbiljan život, ti imaš dete, uložit ćemo u posao i u nešto, ili će, znači ja ne mogu da znam ili kakav da je on. Ili da krenete zajedno od nečega. Razumeš, jer on je zaradio, izašao iz dve zadruge, izašao je bez honorara, mene to zanima. E tada, ako vidim da je on takav i ako vidim da je njega novac promenio, onda uopšte neću žaliti ni za čim. Razumeš šta ti kažem?